Lekar opšte prakse. Porodični lekar. Izabrani lekar. Prva linija odbrane vašeg zdravlja. Od moje dijagnoze i vašeg poverenja zavisi dalji tok lečenja. Nije za svakog isti lek i ista terapija. Preventiva je ono na što smo zaboravili. Zato sam sada u zdravstvenoj patroli za vas. Ja sam doktorka Mirjana Pavlo. Zdravstvena zaštita je jako bitna u zdravstvenom sistemu. Zato je bitno imati izabranog lekara. Da li ga imate? Dobar dan. Kako ste, gospodine? Ovo je zdravstvena patrola. Ja sam doktorka Mira. Htela sam da vas pitam da li vi imate izabranog lekara? Imam, kako da ne. Dobro, jel redovno idete kod vašeg izabranog lekara? Ne idem redovno, nisam bolestan. Niste bolesni? Imao sam 4 operacije, ali nisam bolesna. A zašto idete kod izabranog lekara? Da li vam je ono otkrio te bolesti zbog kojih ste operisani? Ja sam se lečio od visokog krvnog pritiska. Dobro. I malo pre sam zaboravio da popijem jutri i otišao sam kasnije. To ne sme da se desi, da, to znate. Ne sme da se desi, to znam ja. Odmah počelo da me zanosi, a ja inače... Imam poremećen centar za ravnotežu. Vi znate šta je to? Da, naravno. Odavno. Sad deluje. Sad je počeo da deluje. Da. U starosti. Ja imam 80 godina. 80 godina imate. 80. A šta ste operisali? Šta ste mi rekli neke četiri? I čirevi na jednjaku, 12 palačnom i 2 na želucu. A kako ste to otkrili? To je nastalo odjednom i ste imali te govor? Ne, bio sam mršav ovakav. Ovakav sam. Dobro. I padao ja, čerka me vodila i tako dalje. A kako ste znali da je to čir? Šta se desilo? Je li to otkrio vaš izabrani lekar ili ste to desilo? Otkrio je doktor, kaže, vi imate čir na želucu. Ali ste se prvo obratili izabranom lekaru? Imao sam kiselinu i tako dalje. Ali niste živeli zdrav život, jel tako? Mnogo ste radili pa niste imali vremena da vodite zdrav život, da jedete redovno. Jeli smo u mezi, imali smo našu mezu. To je u 10 sati. Ali verovatno ste iz nekog razloga dobili tu pojačanu kiselinu u želucu, pa posle i te čireve i tako. Kako da ne dobijem, kad ona je okrećena, ja sam strugar, metrostrugar. Posle poslovođa i u redu, to je to. Lakše radno mesto zbog centra za ravnotežu. Ja rekao, ovde radim, bre, ovo, okreće se samo me, pokrepite. Još tada ste imali problem, još tada ste imali problem sa centrom. Treba da nosim štab, ja treba da nosim štab, mene je sramota nekako. Da, nemojte da vas bude sramota, to vam svakako pomaže. Ne znam, ja ne mogu to, kako, gledam ja kako, šta radim. To vam svakako pomaže, a moj savjet vam je sad da morate vi ići kod izabranog lekara. Mora da prati vas, da pogleda, da pregleda, da obavite preventivne preglede. Vi znate da ti čirevi... Iako ode, znači opet dok sam živ da gledam. Da, vi znate da ti čirevi mogu da se vrate ponovo ako ne vodite računa o ishrani i tako. O ishrani, da. Da, da. To znam. Dobro. Ali neće dok sam ja živ, ja mislim. Ja imam 80 godina. Znači, vodite računa, idite kod vašeg lekara da obavljate te preventivne preglede da biste sprečili nastajanje ponovnih takvih stanja. Hvala, hvala na savjet. Hvala vam što ste pričali sa mnom, prijatno, prijatno. Evo, iz razgovora s pacijentom saznajemo da je vodio donekle neredovan život, nije jeo redovno zbog posla koji je obavljao. Samim tim su se pojavili i problemi od strane želuca, pojačana kiselina koja naravno može da dovede do nastajanja čira na želucu i 12-palačnom crevu. Zato je jako bitno voditi računa, jesti umereno, češće, a manje. I
Inače, imate vašeg lekara. Da, sad samo zbog... Da, otišu u penziju, ovo sad samo da menju. I kakav odnos vi imate? Jeste zadovoljni? Pa nisam baš nešto posebno bliska sa njim, pošto sam samo par puta bio kod njega. Aha, ali kad odete ovako, da li vas sasluša, da, sasluša vaše probleme, reši, uvidi, jel tako, ili vi nešto tražite od njega da uradite neke pregleda? Ne, ništa posebno, samo to. Samo da mi piše na kartu, kako bih rekao, na apoteku da mi prenete. A koliko dugo vam nije savjetovao da uradite neki preventiv? Ja njega samo možda posnem otprilike sve u mesec dana. A pre toga? Da, pre toga sam bila kod dr. Jovanović koja je u penziji. Mene sam sreća godina. On je bio stvarno jako dobro. Da, ali vi imate kronične bolesti. Od čega bolujete? Imam gino pektoris i kronično obstruktivni bronhitis. Dobro, a kažete mi, što se tiče izabranog lekara vašeg, tog kog ste imali od ranije, da li ste obavljali preventivne preglede, da li vam je on savjetovao u određenim životnim dobima da radite preventivne preglede? Ko? Vaš izabrani lekar. Da. Pa jeste, jeste. Da ste radili? To je uglavnom moje insistiranje. Znači, uglavnom bilo je na vaše insistiranje da tražite. Šta ste uradili? Pa ne znam, da li sam nešto sad tamo, ne mogu da odem duže vreme, ne mogu da idem tamo zbog kroničko. Hvite se, ne mogu da idem na klinički centar, isto tamo promjenuje i tako što neka mjesta. Znači, odlazite uglavnom za upute kod doktora? Da, ne kontroli. Da, a niste ono da vam da uput za ultrazvuk stomaka, redovna neka preventiva u toku godine, laboratorija? Ranije je to bilo, staviš se sve spriječno. Da, da li vam je davalo upute da radite DEXU, preventivni pregled, određivanje gustine? To sam išla ranije, to samo na kontrolu smo išli kod reumatologa, niste više od toga. Onda on je reumatolog mi da. I to ste uradili, to je u redu. Da, ali da li davno još nisam bilo, treba već krajne vreme da odem, a ne da se. A da li vam je davala da uradite test za rano otkrivanje karcinoma debelog creva? Koliko godina imate? Ne, 65. Dobro, znači postoji neki životno doba kada... Nemam nekih problema. Znam da nemate, upravo se zato i rade preventivni. Znači upravo je zato i dobro ići kod izabranog lekara da bi vam on zapravo u nekom određenom životnom dobu radio preventivne preglede shodno godinama. Zato i se to radi da bi se rano otkrilo, znate. Eto, da, u slučaju da postoji. Nisam baš nešto mnogo radila da pogledam. Uglavnom, znači idete za upute, insistirate. Da dobijate. Ali sad ne mogu, pošto je to sve spriječeno. Ne, možete sada ići. Dom zdravlja radi uvek za zdrave osobe. Covid ambulante su odvojene, tako da možete otići. Eto, znači ako vas vaš doktora, verujem da hoće, izabrani vas uputiti da radite preventivne preglede, vi možete to i tražiti od njega. Jedino sam došla, tako nekom mojom inicijativom, to imam probleme zbog očiju, tako što je nervno sindrom. Znači, preventiva je pola zdravlja, dobro imati izabranog lekara, on vas poznaje, zna u svakom momentu. Ne, sad mene ne zna mnogo, ne znam, ovdje me par puta me zove. Da, sada malo kad prođe ova situacija, pa ćete malo da se osvrnete na to. Hvala. Neka i ostane tako. Hvala vam. Neki veći problem. Samo što tiče imam gušenje malo gušenje. Da, imalo i na promjenu vremena. Da. Vodite računa, pijte vašu terapiju. I obratite se vašem lekaru. Hvala puno. Prijatno, sve najbolje. Evo, napomenula sam preventivne preglede, rano otkrivanja raka debelog creva koji se radi u životnom periodu od 50 do 74 godine, tako da se obratite vašem lekaru ukoliko već to niste uradili, da uradite. Koliko godina imate? Bravo, ja sam doktorka Mira, ovo je zdravstvena patrola. Samo sam htjela da vas pitam, ili imate vašeg izabranog lekara? Ja ne živim ovdje, tako da nemamo. Nemamo. A ti? Pa nemam i ja, ne živim ni ja ovdje. Ne živite ovdje. A gdje živite? U Beču. Samo ste došli na odmor, jel' tako? Pa dobro, ajmo i u Beču. Imate tamo izabranog lekara.
vidim. Ajde malo da mi kažete kako je to tamo organizovano, kada odete samo kada vam nešto nije dobro ili odete da biste dobili upute da obavite neke preventivne preglede. Kako je to tamo regulisano? Da. Godišnje imaš pravo da ideš na zdravstveni pregled. Dobro. I onda dobiješ sve upute, ideš jednom, se kompletno praviš ček. Dobro. I šta vam urade oni to tamo kompletno? Ima neko životno doba kada dobijate jednom godišnje, od koliko godina? Od 18. Od 18. godine oni vas pozivaju, je li tako? Ne, ne, imaš pravo da ideš i... Znači vi sami odete, je li tako? Odem. Dobro. I svi su odgovorni, idu, je li tako? Bravo. I šta podrazumeva taj pregled? Šta vam urade? Prvo je vadu krv. Dobro. I onda, ako zavisi šta hoćete da pregledate, vadite krv i onda idete na pregled. I ako se nešto ustanovi da ima neki problem negde, onda dobijete upute, idete i onda idete na glavni razgovor. Dobro, ali to prvo idete kod izabranog lekara koji daje upute, jel tako, shodno tome? Znači, on vam date upute, vi se pregledate i shodno tome. Kažete mi da li tu spadaju ginekološki pregledi ili kako on to... Ne, znači samo osnovna laboratorija. Zavisi ako se požalite. Ako se požalite, znači nema, za te vaše godine se ne radi. Aha, i zadovoljni ste tamo sa vašim lekarom, ili tako? Dobro. Ja radim kod moje doktorke. A vi radite? Znači vi ste zdravstveni radnik, ili tako? Yes. E, dobro, onda sve znate kako treba, da je preventiva pola zdravlja. Da, znači požalite se vašem lekaru ako nešto nije dobro, izađe u susret, ili tako, imate dobar odnos. Baš mi je drago da čujem kod mladih ljudi da se bave svojim zdravljem. Hvala vam. Hvala vama, prijatno. Evo, videli smo mlade devojke i znači van Srbije u drugim državama se daje dosta važnosti i preventivnim pregledima i drago mi je da čujem od devojke 27 godina da jednom godišnje obavljate redovne preglede i ide kod svog izabranog lekara. Radnju imate sa vašim lekarom? Kako odete? Samo kada imate tegobe ili idete redovno godišnje da biste obavili preventivne preglede? Išao sam otprilike svakih 6 meseci, ali sad od COVID-a ponovamo. Zbog COVID-a čisto izbjegao. A šta ste kontrolisali to? Imao sam problema i sa srcem i sa šećerom, tako da uglavnom je to. A kažete mi ovako, što se tiče pregleda ultrazvuka stomaka, prostate, da li ste dobijali upute da obavljate te neke preventivne redove? Da, ima 3-4 godine. Da. Šta ste dobili od lekara vašeg? Ajde, možemo da, za prostatu, da li ste dobijali neke upute? Tamso. Pijete Tamso, znači to, i dobro, to ste dobili od strane urologa, je li tako? Da. A kako ste otkrili to da vam nije dobro prostate? Čisto otišao sam na pregled i kaže malo uvećena prostata. A znači imali ste onaj redovni preventivni ultrazvuk, jel tako? Da, da, da. Dobro. Ajde, kod urologa i onda mi on prepisao tamo, mada ja ne osjećam nikakvih problema. Nemate sada tegobe, jel tako? Nemam, nisam imao ni onda tegobe. Tako da. A inače, sad, nezavisno od ove situacije, koliko često idete kod vašeg lekara? Pa kažem, otprilike na svakih 6 meseci. Na 6 meseci, to kada nemate tegobe. Naravno, kad imate tegobe, to će biti i češće, jel tako? Naravno, to je vanredno. I kada odete, jel on ovako vama primeti da niste dobro, ili vi morate da mu... Porazgovaramo, mislim, ono o svemu. Dobro, vi znate koliko je bitno da imate izabranog lekara, baš zato što će primijetiti. Da imaju svi izabranog lekara. Pa nemaju baš, verujte da nemaju, da. Verujte da nemaju i ne idu ni redovno, ne rade preventivne preglede. Pa dana pređe minimum 7 km pešice, samo tako nastavite, da. Evo sad sam u šetnji, baš ono što kažu. I to, pretpostavljam, po savjetu vašeg izabranog lekara da se bavite fizičkom aktivnošću. Ja sam to sam, čisto... Sami, vi znate da je vama to zdravo i da je to neka preventiva i tako. A kažite mi, šta vi dobijete od vašeg izabranog lekara kad odete, savjet? Savjet, ono, u principu, ja već, eto, te ablacije na ovamo nemam nekih promjena, kontrolišem redovno u laboratoriju. To, laboratorijske analize radite. HB1C, šećer. Znači imate i povišen šećer i to kontrolišem. Pa imam nešto, ono, na tabletama sam
pijem. Dobro, znači sve to regulisano dobro. Pa regulisano. Hvala Bogu. HB1C mi između 5,5 i 6,5. Dobro, to je dobro, jeste. Nemam razloga da idem sad kod endokrinologa. Zahvaljujući vašem izabranom lekaru i preventivnim pregledima, vi ste otkrili neka oboljenja, ali tako to se lepo na vreme otkrilo leči. Više sam se javio izabranom lekaru zbog toga što imam, što sam osetio probleme. Što ste osetili, dobro. Nisam, nije mi on otkrio ništa. Dobro, jako je bitno to što vi idete u 6 meseci. Ja sam se javio s njemu sa problemima, on mi je onda rekao šta je. I onda ste krenuli. I onda sam krenula tako da već. Da, dobro. Hvala vam. Evo, opet imamo ovde važnost izabranog lekara koji kada dođete na redovne kontrole, svakako pacijent to ne može da zna kad i u kom životnom dobu treba obavljati određene preventivne preglede, zato smo tu mi izabrani lekari koji ćemo uputiti pacijente koji vid preventive treba da rade u određenoj životnoj dobi. Možda baš kod vas u zdravstvenoj patroli, jer želim da vas naučim da je prevencija pola zdravlja. Ja sam doktorka Mirjana Pavko.